Kao što smo rekli u najavi, sa nama su danas u gostima, kao i uvek, barem jednom mesečno, gospodin Andrija Jorgić i gospođa Elena Stojanović ispred časopisa Borba. Hvala vam puno što ste odvojili vreme za naše goste, želim vam sreću novu godinu i još jednom hvala za ove međupraznične dane i sve ostalo što se podrazumeva kada se pomisli na Božić i na novu godinu i novu godinu koja nas čeka. Pa za početak da vas pitam, kako ste danas? Pa evo, ušli smo, što kaže, u Božić, u novu godinu. Ja bih iskoristio priliku da kažem da mi je uvek zadovoljstvo da gostujemo kod vas. Ovo nije prvi put, mi to je već postala tradicija i da svima koji po julijanskom kalendaru obeležavaju pravoslavni Božić, da im čestitamo Božić, Hristos se rodi. Ono što je meni obeležilo i godinu i ono što kaže za planove, obeležilo je mnogo toga dobrog. Mnogo smo dobro radili ove godine. Ja bih volao, pa kad neko poželi da bude bolja nego što je prethodna, neka ne bude gora od ove. Ona je bila teška, bila je naporna, ali je bila vrlo uspešna. I ja želim, ako ništa, bar da je ponovimo u punom kapacitetu i bit ćemo svi zadovoljni. Ne treba nekad ni težiti ka nekim inovacijama, treba čuvati ovo što imate, utemeljiti još, razvijati se, kao što smo izbacili ove godine nekoliko dobrih mladih imena kao novinare. To da uradimo i do godine, odnosno ove 2024. i pravo da vam kažem ono punim srcem da idemo u neke nove pobjede. Ja vam to želim od srca i da se družimo kod nas kad god bude potrebe. Naša vrata su mnogo otvorena. Gospođa Elena, kako ste vi? Ja sam dobro, hvala na pitanju. Ovo i ja da iskoristim priliku da vama i vašoj ekipi, vašim gledalcima čestitam i novogodišnje i božićne praznike i eto puno, puno sreće, zdravlja i uspeha. Hvala najlepše. Pa da mi krenemo polako sa predstavljanjem Borbe u ovoj našoj emisiji. Rekli ste mi upravo da je digitalizacija časopisa završena. Hoćete nam reći za početak o čemu se tu radi i koje su to prednosti koje sada vaši čitaoci mogu da dobiju i da očekuju? Tako je. Borba u saradnji sa Univerzitetskom bibliotekom grada Beograda. Evo, da kažemo brojevi, mislim da je reč o nekih 300.000 strana. Dakle, digitalizovana je od prvog broja koji je izašao 19. februara 1922. godine do danas i svakako ono što je mnogo znači i mnogo dobro jeste to je zapravo to čuvanje, arhivsko čuvanje tog kulturnog nasleđa što svakako dnevni listovi, pogotovo oni koji imaju tradiciju dugu preko jednog veka, to i jesu. Tako da, zahvaljujući tome, na sajtu Univerzitetske biblioteke mogu da se nađu, dakle, svi brojevi lista Borba, znači postoji opcija koja se zove digitalna biblioteka gde se po ključnim rečima, ukoliko nekoga zanima nešto da nađe, pronalaze tekstovi koji ih zanimaju. I da kažemo da je Borba jedina digitalizowana kao dnevna novina u to vreme i da kažemo da je bila na komotnom formatu i malo je bilo to i zahtevno raditi sa tim skenerima i mislim da smo napravili veliki uspeh i to je ono što je vrlo pretraživo, vrlo lako pretraživo ovo što kaže Elena po zadatoj reči. Bukvalno da i robot sam može to da uradi. Vi sad ukucate bez problema, recimo Tito, sve vam izađe što je pisano o Titu od 1922. do današnjih dana. Ja sam ponosan na to, to je jedan veliki rezultat i ono što je najbitnije u svemu, osim što je lako pretraživo, to je da sačuvamo i ovu papirnu našu arhivu koja, eto, što kaže, posle 100 godina, uskoro ćemo obeležiti 102 godine postojanje imena Borba, da je sačuvamo na najbolji mogući način. E, pa lepo ste mi dali slat šlagvort, samo da podsjetimo gledalce. Sigurno sam da su svi čuli za čuvene novine Borba koje su nastale neposredno posle Drugog svjetskog rata u jednoj divnoj zgradi u sred Beograda. Mimo sam sreće da sam tamo bio. Tako da vi zapravo nastavljate tu tradiciju u online formatu, ali postoji i štampani časopis koji se deli širom naše lepe Srbije po kulturnim centrima većih gradova. Pa da kažemo par reči o tome, da podsjetimo naše gledalce, jer ja evo prvi put vodim intervju s vama, pa se vraćam na to što je možda i najvažnije. Ta ideja koja je bila evo pune 4 godine izlazimo, kao časopis o kulturi, naravno ćirilično pismo, sačuvali smo ti 5 crvenih slova, sačuvali smo onu kuću gde živimo i radimo i to je ono što treba da radimo i u narednom periodu, da budemo što dostupni i naravno nismo dostupni po gotovo svim kulturnim centrima po Srbiji. I Borba je besplatna. Znači, Borbu ne možete da kupite na kiosku jer kultura nema cenu. Koju bi vi cenu odredili na jedan ovakav časopis koji se isključivo bavi tradicijom, kulturom, starim zanatima, prosvetom i svim onim temama kojima je ova naša Srbija prebogata, ali se negde nije posvećivalo dovoljno pažnje. I želimo da budemo još dostupniji, da stignemo do što više čitalaca, a oni koji nemaju u blizini kulturni centar jave se na našu adresu i mi o našem trošku u ovom momentu šaljemo na 960 adresa po Srbiji. Ja sam naravno
ponosni na onih 60 adresa koje idu na Kosovo i Metohiju, stižu do naših sunarodnika dole, čitaju, eto ono što možemo, nekad i prenesemo ovaj, neke impresije koje oni nama pošalju prethodno i to je ona jedna lepa poruka da jednostavno kultura ne poznaje ni veru ni naciju, kulturu čitaju svi. To je jako lepa vez, znači borba se bori, da tako kažem, za kulturu i za tradiciju i za naše nasljeđe. I ne samo to, vi ste aktivni što se tiče humanitarnog rada, evo upravo sada u vezi ovih prazničnih dana imamo mogućnost da popričamo i o tome što ste radili na tom planu. Hajde prvo da popričamo o prihvatilištu za decu u Beogradu i šta je tu borba doprinjela, odnosno pomogla toj dečici. Tako je, pa kao i prethodne godine, tako i ove godine, krajem decembra, organizujemo akciju koju smo mi nazvali Budimo i mi nekome Deda Mraz. Reč je o akciji koja ima za cilj prikupljanje sredstava za novogodišnje paketiće upravo za decu prihvatilišta grada Beograda. Tako da smo mi u zgradi borbe po drugi put organizovali i pozvali sve ljude dobre volje koji mogu da dođu i doniraju ono što je deci tamo i najpotrebnije, počeo od školskog pribora, odeće, slatkiša, dakle sve ono što im je potrebno. I moram da kažem da smo jako zadovoljni odzivom, jako puno prijatelja naše kući je došlo, jako puno i građana koji su znali i došli i doneli sredstva i to je zaista bilo onako jedna velika količina. Nakon toga mi smo otišli u prihvatilište da ovoj deci odnesemo te paketiće i ono što je u suštini pored tih novogodišnjih paketića i najvažnije i nama najupečatljivije, to je upravo druženje sa tom decom iz prihvatilišta. To su deca koja su nažalost odbačena od svojih porodica, svojih najbližih. Tako da je to onako jedan poseban dan uvek nama, kako prethodne, tako i ove godine bio, gde smo mi seli sa njima, crtali, pevali, smejali se, bili tamo po nekoliko sati i zaista je onako bilo emotivno. To je jako lepo i za svaku pohvalu. Andrej, recite mi sada za gospođu Jovanku Đurić, ona je samohrana majka, 9 dece. Vi tradicionalno njoj pomažete? Tradicionalno, evo, 4. godinu za redom, uoči božićnih praznika, odemo, posetimo Jovanku Đuri sa svojih 9 dece, 7 sinova i 2 čerke. I to je jedan mali, ajde da kažemo, fudbalski tim, odnosno ceo fudbalski tim, ali to je jedna mala operativna jedinica, kao vojska su, znači to je jedno odelenje, ono vojno, zna se ko je komandant, zna svako svoj zadatak. Vi kada dođete tamo, prvo oduševite se koliko je to čisto, uredno. Nije to sad oni nešto specijalno pripremaju kad im dođu gosti i tako dalje, vrlo su opušteni. Našli smo neki zajednički jezik, mi smo im pre nepune 4 godine dodelili borbinu nagradu za najborbenije u toj godini kad smo dodeljivali. I nekako već pratimo razvoj te dece. Oni su dojuče bili mali, sad porasti. I ono što je vrlo bitno u svemu tome, dobri su đaci. Dobri su đaci i bave se gotovo, svi se bave sportom. I oni ne čekaju da nešto padne sa plafona, ne idu da obijaju pragove, da vuku za rukav, treba pomoć. Ne, sami su se opredeli za to, društveno su i korisni i odgovorni, čak su i našli neka zaposlenja koja njima odgovaraju, zarađuju novac, sve naravno dolazi u jednu kasu kod majke Jovanke koja to rasporedi na ravne časti. Ima sve, lepo su svi obučeni, ono što sam i rekao, čisti, uredni i pravo da vam kažem, jedna porodica za primer. To nije jedina porodica, nije to jedina samohrana majka u Srbiji, ali nekako mi kroz Jovanku vidimo i sve ostale. I uvek pozovemo da nam se ljudi priključe oko toga, uvek skrenemo pažnju, mi to uvek objavimo i u medijima i samim tim što i sada pričamo, ovaj o tome šaljemo jednu jasnu poruku i ne treba ćutati o tome, uvek će neko da prepozna i neki, da kažem, neku dobru priču, neko će pomoći nekom drugom mestu, ako ništa, eto i da podstaknemo druge da se odluče za jednu ovakvu soluciju kao mi i mi smo stvorili jedno veliko prijateljstvo sa njima i to je ono što oni nas očekuju svaki put. Znači, to više nije da li dolazimo, nego samo kada stižemo. I mi smo u kontaktu i tokom čitave godine, što kaže ono što sam i rekao, pratimo razvoj te dece i pravo da vam kažem, ponosan sam i na svoju ekipu koja je bila u poseti, a ponosan i na porodicu Đurić. Jako lepo, zaista. Elena, se vratimo sada na časopis Borbu. Hoćete nam istaći nešto što je u vašem najnovijem broju interesantno za čitaoce, da ih uputimo na to? Hoćemo, naravno, evo ovo je naš, da kažem, aktuelni, još uvijek decembarski broj, naredni izlazi 19. januara, ono svakako što bih volila da istaknem, mi imamo stalne rubrike, dakle, malo književnosti, malo umetnosti, malo filma, tu i šah, ali ono što svakako u ovom broju bih volila da istaknem, to je nešto što, ajde da kažem, neki novitet koji smo mi od pre nekog broja uveli, a to je da, pored toga što predstavljamo rad i aktivnost kulturnih centara širom Srbije, te se tako u ovom broju našao i kulturni centar iz Leskovca, mi pišemo o kulturnim centrima i van naše zemlje.
Tako da smo imali Srpski kulturni centar u Dubaju, o njima smo pisali, a evo u ovom broju je Srpski kulturni centar u Parizu, koji ove godine igrom slučaja obeležava i pola veka postojanja. Zatim ono što bih isto istakla, to je neka naša tema Durbin, odnosno kada je u pitanju turizam, to je nastavak od prethodnog broja. U prethodnom broju smo pisali o Postojni, odnosno Postojskoj jami, pećina koja zaista zaslužuje svako da vidi i poseti. U ovom broju je nastavak priče o Postojni, u pitanju Predljamski grad, odnosno zamak koji se nalazi u steni, inače jedan koji je ušao u Guinnessovu knjigu rekorda kao jedini koji rasti sa stene, tako da je to što se turizma tiče svakako preporuka da kogod može poseti ovo, da kažemo, u turističku atrakciju. Kada je reč o knjizi, ono što bih ja to istakli, to je monografija Silvane Armenulić, inače knjiga koja je predstavljena na sajmu knjiga u oktobru u Beogradu. U pitanju je gospodin Davro Vidaković. Tu moram da naglasim da je i Borba malo, da kažem, imala udela s obzirom na to da monografiju čine arhivske fotografije slavne umetnice iz upravo Borbine arhive. Tako da smo eto i tu malo pripomogli i da bi to, da kažem, ta monografija ugledala svetlost dana i bila onako kako jeste. Naravno, gluma Isidora Simijonović, glumica, zatim Ivan Karli, direktor Filmskog centra Srbije. S njima smo malo pričali i o stanju domaće kinematografije, hiperprodukcije i serija. Tako da, eto, i naravno šah, to moram da napomenem, najbrži šah u najbržem vozu, u ovom broju smo preneli tu priču, što se kaže, i na papira, to namerno pomenjem, zato što, eto, da kažem, to je bio jedan turnir između Beograda i Novog Sada. Da, toga se sećam. I to sam najavljivao dugo, na kraju mnogi su i pomislili da verovatno nećemo to nikad realizovati. Mi smo to u najboljem momentu realizovali i baš taj dan kad smo se vozili našim najbržim vozom, našim Sokolom, išli ka Novom Sadu, naši reprezentativici su u Budvi dole igrali posljednje kolo za zlatnu medalju, da kažemo na ekipnom prvenstvu Evrope, osvojili zlatnu medalju i neka bude da je taj najbrži šah u najbržem vozu, da smo mi u stvari dali jedan vetar u leđa da se to lakše osvoji. To je inače medalja koja je osvojena prvi put u istoriji kako jugoslovenskog, tako i srpskog šaha, a da kažemo da je posljednja medalja uzeta pre 34 godine koja nije bila zlatna, možda je sijala kao zlato, ali ovo je svakako jedan temelj za budućnost srpskog šaha i upravo mi u Beogradu daćemo svoj doprinos sa Novim Sadom, sa Šahovskim savezom Vojvodine, odlična saradnja, bit će tu još mnogo projekata i ono što je najbitnije ova godina, proglasili smo je godinom ženskog šaha, jer jedva 10% žena, kako u svetu, tako i u srpskom šahu je zastupljeno, želimo te brojke malo popravimo, da obodrimo i da vratimo šah u škole, to nam je glavna misija za ovu godinu, da jednostavno kroz šah, ne da bi se sutra svi bavili šahom, nego kroz šah, upravo da deca se razvijaju, da izrastaju pre svega u dobre i pametne ljude, a onda će se neko otisnuti u svet, neko će biti dobar voditelj, dobar novinar, neko će biti književnik, neko likovni akademik, neko će biti fudbaler, a neko će svakako ostati u našoj bazi šahovskoj da se bavi ovom plemenitom viteškom igrom. Na dobro ste mi šlagvort sada dali. Gospodin Andrija Jorgić je zapravo i predsjednik Šahovskog saveza Beograda, ali tu je jedna nagrada za doprinos kulturi koje vi ste dobili to 22. decembra od portala za pravo i privredu. Ja vam čestitam u naše ime i recite mi par reći o tome. Kako je to bilo? Hvala puno. Pa evo, dok je Elena recimo prelistavala ovaj broj, pa kažem kako ja nisam u ovom broju, mislim, nagrada je. Međutim, 19. je izašao broj, ovo se desilo 22. Naravno, jedna nagrada u nizu, ponosan na nju kao i na svaku prethodnu. Želim samo da napomenem da u ovoj godini su stigle nagrade od grada Kruševca, od Kosovske Mitrovice, do ove koje smo sada spomenuli, a meni svakako najdraže ono koju sam 9. decembra dobio u Postojni, koju me ručio predsjednik Saveza Srba Slovenije Vlada Kokanović, za sve ono što činimo u doprinosu tradicije i srpske kulture, istorije za srpski narod koji živi u Sloveniji. I to je onako, ajde da kažem, možda sam i najponosniji na nju, zato i želim da istaknem. Naravno, svaka nagrada ne živi se od toga, ali za jedan postice, za jedan raz, za jedan temelj i ono što treba da radimo u budućnosti svakako prija. Ja ću uvek to da istaknem, volim da se pohvalim time, svako nek se hvali sa svojim rezultatima, što kaže da vidimo da postavljamo, da podižemo lestvicu. Svaka čast, ne treba biti skroman, kad se čovjek trudi, dolazi nagrade. Evo, za kraj našeg intervjua da popričamo par reći o danu borbe koji nas čeka u februaru. Elena, hoćete mi reći o tome nešto u najkraćem, šta se to sprema za proslavu dana vašeg časopisa? Hoću, pa kao i svake godine obeležavamo, dakle, dan borbe, u pitanju 19. februar. Eto, ove godine imamo jedan vek i dve godine, 102 godine. Borbe biće obeleženo, naravno, uvek pripremimo
određeni film, dokumentarni film koji kao neku retrospektivu onoga što smo do sada uradili, a i malo se, da se podsjetimo samog istorijata, to uvek svima bude interesantno čuju kada je borba u pitanju. Naravno, pozvat ćemo prijatelje, drage, saradnike, ali i svakako dodeliti nagrade koje uvek dodeljujemo na, za dan borbe. Hoćemo da otkrijemo ko je najborbeniji za ovu godinu. Slobodno, nemojte. Mi smo već imali, ovaj inicijativni odbor i jednostavno, jednoglasno, to će biti Pavlina iz Orahovca. To je dete koje vredno radi kao pčelica, ide, što kaže, ona nije pevačica, ali ona peva i sakuplja priloge za obnovu crkve koja je u onom pogromu na Srbima dole oštećena, teško oštećena. Ona radi na obnovi toga i pravo da vam kažem, ponosan sam, bila je kod nas, bila je gost. Radili smo intervju prošli mjesec sa njom i jednostavno to je bila jednoglasna odluka i idemo u susret tome. Eto, divno, ne bi našao bolji način da završimo ovaj današnji intervju. Hvala vam puno, mi ćemo o tome i pričati u sljedećem našem susretu ovdje u našem studiju. Želim vam još jednom sreću novu godinu i Božić i sve ostalo što ide s to, znači dobro zdravlje, mir, ljubav i sreću. A ja ujedno želim da podsjetim naše gledalce, sa nama su danas bili gospođa Jelena Stojanović i gospodin Andrija Jorgić ispred časopisa Borba. I evo za kraj ostavim kameru vama da prosto pozdravite naše gledalce. Hvala na svemu što činite za nas i što uvek prenesemo, ispratite svaku našu akciju i naravno vama, ekipi, vaši gledalci ne vide da ovdje vrvi kao u košnici ova ekipa ovaj kamermana. Možda mi izgledamo ovako reprezentativno zahvaljujući njima, da njih nema, to bi bilo vjerojatno mnogo drugačije. I da svim gledalcima čestitam još jednom novu godinu, božićne praznike i da sve ovo što ide u narednom periodu dočekaju u miru i blagostanju. Hvala još jednom.